Pre svega presjećan sam zbog ovog uspeha koji sam napravio, ni ja lično nisam očekivao da ću to uraditi. Konkurencija je bila nikad jača i upravo zbog ove dve nedelje koje smo imali da se spremimo i da se rehabilitujemo u odnosu na prethodno državno, bilo je veoma naporno spremiti se. Zato su bili veoma atipični, a dva su imala temu iz biologije, tako da je trebalo vremena i truda da se savladaju ti zadaci. Još ove U ovoj školskoj godini je ostao još matematički turnir koji nas očekuje sredinom maja, gde predstavljam drugi razred gimnazije i gde se mi kolektivno takmičimo. Tako da očekujem da će tu biti nekog velikog uspeha.